Dobrodošli, sveća vam slava, Sveti Sava. Juče smo imali tu priču, učili smo o tome, o lozi Nemanjića. I Boga mi, da znate da sam od juče bogatiji za neka saznanja, to nam je bio profesor Damjanović, kustos Istorijskog muzeja. Hvala mu na tome što nas je podučio. Svi vi koji ste bili juče sa nama, imali ste priliku da naučimo neke stvari, da pojasnimo neke stvari. Jer znate kako, videli ste sami, dakle, vrlo su složeni ti odnosi bili, ajde da to tako kažemo. Međutim, ono što jeste ostalo ta legenda, mit ili kako god hoćete o Svetom Savi, o Rasku Nemanjiću, i hvala mu na svemu što je uradio za ovaj naš narod. Dan danas osjećamo mi pozitivne stvari u tom smislu. Evo, konačno danas đaci slave školsku slavu Sveti Sava, Svetog Savu, kako god hoćete. I to su one divni trenuci kada sami prave te priredbe. Sve to sami osmišljavaju, roditelji, nastavnici, učitelji tu sede kao publika. Uglavnom je to tako. I hvala još jednom na svemu tome. Dobrodošli u jednu jutarnju kafu pored mene. Dragi prijatelj, moram da kažem, saborac, čovjek koji ovdje ovu emisiju koristi kao svoju sobstvenu misiju u borbi, da se, eto, podatak kaže, smo sada zajedno to čitali. Svaki dan u Srbiji, nažalost, premine jedna
žena od posljedica raka grlića materice. U toku je, naravno, nedelja borbe protiv raka grlića materice. I sad idu neki podaci. Počela je 10. evropska nedelja prevencije raka grlića materice, tako dalje, tako dalje. Svake godine od te vrste kancera otkrije se kod 60.000 žena, od kojih, nažalost, tačno pola ti podaci tako kažu. Doktore? Pa, evo, neposredan povod je ta nedelja, međutim moram da priznam da mi apelujemo da pregledi i redovni pregledi kod doktora ne budu samo kada su te ginekološke nedelje i kada su nedelje posvećene borbi protiv, u ovom slučaju, karcinoma grlića, jer ta borba treba da traje 365 dana. Svaki dan. Ono što je najgore, brojke su poražavajuće i činjenica da svaki dan jedna žena umre, nažalost, od nečega što može da se i prevenira i što može da se izleči, je poražavajuća. Tako da, eto, iz tog razloga još jedan apel ženama: to što mislite da će vas da mimoiđe, to što mislite da taj stari usuda neće vas i da je to priča za nekog drugog, osvestite se, žene, shvatite da ta bolest ne bira ni vreme, ni godine. Nažalost, sve više mladih žena, moram da priznam da u neki vid i kao epidemija zahvata žene i u tom ranom reproduktivnom periodu, što je najgore, jer karcinom grlića je, ako se pravilno i na vreme otkrije, izlečiva bolest. Jeste, i onda mi to ponavljamo i dogovorili smo se jedan život samo, jedna gospođa da se javi, jedna žena da se javi i da na vreme ode kod svog lekara, kod svog ginekologa i otkrije neke promene koje su u toj fazi kada mogu da se izleče. Mi smo napravili i meni nije žao ni jedne jedine sekunde koje smo potrošili u tom smislu. Da, bez možda namere da budemo i preopširni i dosadni ponekad, neka nam to ide na dušu, ali ako ovim razgovorima i jednu ženu alarmiramo i na neki način uputimo da ti je tih 15 minuta, akcija se inače zove 15 minuta, za vas je dovoljno da se ta bolest otkrije, detektuje i da se kasnije na izvesan način i izleče. Hajde da pogledamo ono što smo nekoliko puta imali prilike do sada da pogledamo, baš kako izgleda, da kažem, ambulanta za kolposkopiju, gde se to radi. Nema tamo pacijentkinja, to ćete vidjeti. Dakle, broj 1 za našu režiju, Narodni front, GAK Narodni front, kolposkopija, uz vaš komentar, doktore. Dakle, jednostavno... Ali, pošto ste se javili iz Nemačke, evo to naš kolega Nuši kaže. Dobar dan, izvolite. Alo. Izvolite, dobar dan, odakle zovete? Dobar dan, zovem iz Minhena, iz Nemačke. Iz Minhena, kako je vreme? Pa, toplo je prilično, malo oblačno. Ne, lepo. I šta kažete, dragi prijatelju? Imam pitanja za doktora Miloševića. Izvolite. Meni je operisan rak prostate. Prostata je potpuno uklonjena, već ima 20 godina. I kad idem u toalet, meni sređeno 60% urina iziđe u prvoj turi, onda mora minutu, dvije sačekati da ostali dio urina izađe. Pa to je više za urologa, ali ja mislim da je i za doktora Miloševića. On može reći šta je uzrok i razlog. U svakom slučaju, hvala što ste zvali. U pravu ste, više za urologa, naravno, ali da čujemo doktora Miloševića. Kažem, zadržavanje mokraće u slučaju kod gospodina je verovatno rezultat, ja ne znam šta je bio razlog otklanjanja prostate, pretpostavljam tumora, karcinom, da. Rak prostate. Ja bih preporučio da se ipak i uradi cistoskopija. To je jedna vrlo suverena metoda koja može da se otkrije, znači uloženim jednim optičkim instrumentom, da se vidi tačno šta je uzrok tog oteženog oticanja mokraće. Možda je bolest u remisiji, znači možda je recidiv
Tako da preporučujem vam da obavezno posetite urologa i da se uradi cistoskopija. Jeste čuli? Dobro, hvala puno što ste se javili. U svakom slučaju, drago nam je kad se neko javi iz dalekih zemalja, nevezano za sve, ali hvala što nas gledate, hvala što ste sa nama i ovog jutra. Nadam se da uz jutarnju kafu kažu da ta jedna do dve kafe, evo čak i kod doktorka Ana Giffing, kod koje sam sinoć bio, konačno su me slomili. Dakle, pristao sam, uradio sam sve te preglede, ali vrlo, to je posebna priča, nećemo to sad o tome. Ali evo da kažem da kažu stručnici, da, jedna do dve kafe na dan, ali doktore bez mleka, tako kažu. Doktori, oni drugi. Ne vi, doktore. Vi kažete, sa mlekom je mnogo lepša. Ja to isto kažem. I merkam ovo vaše mlekce, ali mi rekla doktorka Giffing nemoj, kaže nešto ako ne moraš, rekao ne moram. Onda su me, ajde, to je druga priča. Hvala puno što ste zvali iz Nemačke, lepo vreme u Nemačkoj. I to mi je drago da čujem, možda će ona gospođa sada se javi, naša doktorka, gospođa Čokolada, ali u svakom slučaju kažem, evo, pričamo o svemu tome. Javite se, evo, poput ovog našeg gledalca, javite se, 265-0485, javite se, iskoristite priliku, nevezano za ovu današnju temu, borba protiv raka grlića maternice. Ajmo da pogledamo sad kako izgleda ta, eto to, to što ste spremili. Dakle, doktor će malo da komentariše. Znači, to su ambulante u kojima se izvodi taj kolposkopski pregled. Ono što je najvažnije za pacijentke je da pregled nije invazivan, nije bolan, možda neprijetan kao i svaki drugi ginekološki pregled, ali tim pregledom se, znači, ovo je instrument kojim se izvodi kolposkopski pregled, takozvani kolposkop pod hladnim izvorom svetlosti, pod uveličanjem od 20 puta, gleda se... Kroz ovo? Da, gleda se, znači to je sa uveličanjem, ovo je ginekološki sto, znači donji genitalni trak koji podrazumeva vaginu, vulvu i grlić, jer to ide u jednom pregledu, uzima se taj papa, test, možda nešto najrevolucionarnije u medicini je upravo taj Papa Nikolau. To je jedan možda vizionar koji je uzimanjem tih deskvamiranih ćelija, čićelija sa površine grlića koji se kasnije premazuju citološki pregledaju, može da se prevenira čak preko 90% sumnjivih lezija. Znači ono što hoću da budem jasan, kod ovakvog pregleda uz kasnije eventualnu biopsiju i histopatološku proveru, može svaka žena da proveri stanje svog grlića. Znači svaka žena od 16 do 66 i dalje može da, ono što mi kažemo, da jednim običnim ginekološkim i kolposkopskim pregledom može da utvrdi stanje svog grlića, uopšte donjeg genitalnog trakta. Taj pregled traje 15 minuta i za tih, to je ono što je i moto ove akcije, čiji je povod i ovo moje dolaženje ovde, da 15 minuta koje može da vam promeni život i da vam izmeni celu priču životnu, jer znate kako zdrav čovjek ima milion želja, a bolesan samo jedno da bude zdrav. Ajde da čujemo sada doktore ko se nama javlja u ovom trenutku. Halo, dobar dan, izvolite. Halo, dobar dan, Svetlana iz Zemuna. Ajde, Svetlana, ka šta kažete? Pa, uživam kad vidim doktora kod vas, a i vas ovako lepo raspoloženog, fina košuljica i lepo, što kaže, prijatna atmosfera. Evo ovako, ovo upravo sad što je doktor pokazivao, ja imam 67 godina i pravo da vam kažem, nisam uopšte išla na ginekološke preglede, jer to zakazivanje i neko mučenje i ovo i ono. Da li mi treba uput kod njih da dođe? Uput za kak? Na taj pregled. Da vam kažem nešto. Procedura dolaženja na kliniku bi trebala da bude sledeća. Ove kolposkopske preglede, mogu slobodno kažem, vrlo kvalitetno izvode i doktori u primarnoj zaštiti, a to su domovi zdravlja. Tako da oni na izvestan način naprave trijažu. Sve ono što je sumnjivo, što kasnije možda za koje pregled gde je potrebna možda dodatna analiza u smislu biopsije, termokauterizacije, takvi slučajevi se šalju na kliniku, a osnovni kolposkopski pregled može da se uradi u svakom domu zdravlja i verujte mi na reč, to su vrlo kvalitetni doktori, tako da, evo, moj vam je savjet da se prvo javite u dom zdravlja, iako... Da li dom zdravlja Novi
Beograd ima to? Ima, da, da, svaka, ono, ono o čemu, u čemu mi prednjačimo i zbog čega mi je strašno i žao što imamo toliko, toliko slučajeva karcinoma grlića, tu smo u jednoj od emisija smo pričali na neslavnom predzadnjem ili zadnjem mestu, je što kod nas skoro svaki dom zdravlja, mislim da sam ubeđen sam da svaki dom zdravlja, to je ginekološka ambulanta, ima i kolposkop, što u svetu i nije često, jer je taj pregled podrazumio se da je vrlo i skup. Tako da iskoristite, žene, to. Imamo aparate, imamo doktore, samo je na vama da, da se javite. Hvala puno. Hvala i vama. E, samo još jedno dodatno pitanje. Pošto treba da budem uskoro baka, treba da mi se znaje porod i to kod vas, da li je epidural je sada u obavezne one... Bez naplate ili proktor, evo, i da li ste mi... kao ste nekad bilo. Jeste, mi smo, evo, jedno, odlično postavila pitanje, čak sam zaboravio da to i sam spomenem. Od 1. januara epiduralna analgezija, često se zamenjuje pa se kaže anestezija, to nije uvođenje, i to je velika razlika, nije uvođenje u anesteziju. Razlika između analgezije i anestezije, to bi jedan anestezog bolje, mnogo bolje izdefinisuje, zato što je žena... u čitavom svom toku, znači svesna. I to je jedan od velikih razloga zbog čega mi potenciramo tu epiduralnu analgeziju iz jednog prostog razloga što je za svo vreme porođaja žena samo obezboljena. Znači da se bolovi svedu na minimum, skoro da ih ne osjeća, napone ima, ali je svo vreme svesna. I to je velika prednost te epiduralne analgezije. Na svu sreću i nas, a i pacijentkinje, od 1. januara ona je apsolutno besplatna. Jeste, i ono što je vrlo bitno, da, da ako ne postoje jasne kontraindikacije koje svaki anestezijolog može da predvidi, svakoj ženi je dostupna ta epiduralna analgezija. Inače, još i nešto što je vrlo bitno da kažem, jedan od razloga možda zbog čega smo mi dobili, prošle godine se ponosimo tim povećenim brojem porođaja, u jednoj emisiji smo o tome pričali, preko 7000 beba. Na našoj klinici, sa svim ostalim klinikama, Beograd je možda po prvi put posle onih 70. godina premašio tu cifru od 20.000 novorođenih beba u Beogradu. To je nešto čime se ponosimo. I možda je jedan od razloga upravo to što u tom strahu od porođaja žene pribegavaju, a mi pospešujemo tu epiduralnu analgeziju, tako da eto, sad je to dostupno svakoj ženi i ja preporučujem da svaka žena koja nema razlog, znači da nema neku kontraindikaciju, može u saglasnosti pre svega ginekologa, a uz odobrenje anestezijologa, da očekuje da može da bude uveden u epiduralnu analgeziju. To znači da sad je vrlo konforan porođaj? Pa jeste, zato što je to pre svega, kažem, najbitnije stvari da je žena svo vreme svesna. Jer me masa žena pita da li su one, uveđujemo anesteziju, pretpostavi se da su bez svesti, da ne mogu da komuniciraju. Znači, svo vreme porođane su svesne, komunikacija i sa doktorom i sa babicama, čin rođenja je tu, znači svesne su tog uzvišenog čina, bebe im se odmah prikazuje. Ono što je još novina u našoj klinici je to da je od ponedjeljka zaživjela i ta novi elektronske trakice koje će svaka beba i majka da imaju, tako da nikakva postoji mogućnost, znate, ono, silni priča, to nije bilo moguće ni pre, ali ovo je prosto jedna čista situacija i to se skida samo u onom trenutku kada beba izlazi iz sa klinike. I to, kad hoće roditelj. Da, i tako da je to sa matičnim brojevima majke, podacima o onim koji su vrlo bitni, a to je težina, dužina i kilaža, broj koji ide svo vreme uz bar kod, tako da, eto, to su neke novine na našoj klinici koje su već... Znači, matični kod majke. Da, da, da. Otac, posljednik se dogovore... Da, da, kada ću kući. Kada ću kući. A ništa loše nisam mislim. To je tako zakon. Otac prisustuje porođaj. Tako da je ubeđen. Da. Dobro, tako bi trebalo da bude. Ajte vi se, dobar dan. Alo, halo, dobar dan, srećan vam praznik. Hvala puno takođe. Volođa ovde iz
sa kapije Šumadije, prijatelju. Hvala puno. Hvala ti što dođeš. Hvala ti što dođeš. Kažete, Volođa, šta imate ovako kao temu? Pa evo, prvo da ti kažem da ti se zahvalim što dovodite divne goste. I evo, kad sam saznao da je Sveti Sava pobegao od oca, i meni je puno lakše bilo, pošto sam ja u svoje vreme bežao od kuće i tako. Samo što je... Kažete. Pa da, samo što je on postao svetac, a ja... Braba. A nemojte tako. Zabranjeno vređanje i samog sebe ne smete vređati. E pa to kaže moja supruga posle 34 godine, gde sam baš... Ali vas sad... nemojte. Pa čim je 34 godine sa vama... Pa dragi Volođa, pa volim vas, supruga. Jeste, ali kaže da je onda znala što sada zna, nikad ne bi krenula za mene, nego za nekog generalskog sina, zaboravio se već. Nema veze. Mislite, ma, dajte, molim vas. Pa sve je ono što vas ima, da vam ja nešto kažem. Evo sad dva pitanja za doktora da mi pomogne ako može. Ali može vama ili supruzi? Meni da pomoći. A vama, ajde. Meni, pošto sam ja sam srpski nacionalista, ja uvijek imam 5 izlaza iz svake situacije. Ajte sad vi kao takav da čujemo vaša pitanja. Prvo pitanje da mi objasni, a zašto žene žive duže u proseku 20% od muškaraca? To se ja pitam. A drugo pitanje, pošto sad može preko socijalnog da se promeni pol. Ako bi ja sad za neku godinu promenio da hoću da budem ja žensko. Hoćete? Da hoću, nego šta je, ženama su sve dozvoljeno, svem nama muškarci. Pa ne, sad ne mogu da vas vidim, jer ste zgodni vi. Pa sad, pravo da ti kažem, prijatelju, lep sam ko upisan, ali lepota je prokletstvo. Pa neka, ne pitan, to što ako budete žensko, da vidimo... Pa nego šta, pa ću da nađem nekog dobrostojećeg dekicu iz Norveške i da uplovim u mirnu starost, čoveče Boži. Ajde da čujemo sada, šta ste pitali u vezi promjene pola? Pa ako promenim pol, znači da ću imati isto tako te ženske tegobe, ali ja namrejam tek u 75. da promenim pol, dok budem još seksualno aktivan, normalno. Pa bit ćete vi, a kao žensko možete do kraja da budete aktivni. Možda vam je to izlaz iz situacije? Pa nego šta, nego izlaz, prijatelju, ako budem čekao ja penziju od ove države, odu ja pre moje žene 30 godina. Ajde, posjećamo državi. Ajde, hvala puno na javljanju, pozdravite suprugu. Hvala te, bra, pratit ću te, svetski si lik, a naš. Da se zagrce. Hvala puno. Pa ja mogu... Dajte, prvo pitanje se tiče... Zašto žene... Zašto žene žine? Pa ja mislim kao, verovatno kao nagradu, zato što da nema njih ne bi bio... Pa to je nagrada... Nagrada za ono što one čine za sve nas, a to je prvo zato što nas rode. A čin rađanja je i privilegija i sveti čin, tako da ja mislim da je to zbog toga. Jer da vam kažem nešto, da nema njih i da nema tog čina rađanja. I upravo sam ja tu malo konzervativan i po pitanju promjene pola i po pitanju ostalih novina kojima savremeni sve teže. Ja sam tu vrlo konzervativan. Čak mislim da i previše konzervativan, ali za ovo sam sigurno da je to neka nagrada. Može kafica? Od ovog gore može. Zato što nam one, u stvari, od njih sve počinje. One nam podare život i da nema njih, prosto sve bi ovo bilo... Ovo drugo pitanje, doktor, ne može da bude šaljivo, a i ne mora. Ne, pa dobro. To je ozbiljan problem. Zakonska regulativa omogućena da to bude besplatno, takođe, znate to. Da, to je... Na izgled izgleda kao šaljivo pitanje, međutim, to je jedan ozbiljan problem, jedan kompleksan problem. To zalazi i u psihologiju i karakter tih osoba. A i pravni problem. Sada ovako, ako se Volođa pretvori u žensko, onda je on oženjen sa ženom, svojom sobstvenom, i njih dve žive... E, ako od nas nisu legalizovani takvi brakovi. Dakle, Volođa mora da se onda... Ne, to kasnije mnogobrojne implikacije proizvodi, ali ono što je bitno, mi smo i kao klinika i imali tim, imamo još uvijek tim koji se time bavi. Čak mogu slobodno kažem da smo po pitanju
tih operacija promene pola možda u samom svetskom vrhu i nečesto i osobi iz inostranstva upravo zbog poverenja i sigurnosti koje imaju u naše lekare i dolaze u Beograd da izvrše tu vrlo kompleksu. Ta operacija se uvek izvodi u nekoliko činova, zato što, ali pre svega potrebna mnogo dobra priprema i psihofizička, znate, to je promena psihi. Mi možda sad sa ove distancije prosto ne možemo ni da uđemo u karakter tih ljudi, ali ono što jeste činjenica da oni imaju neverovatnu potrebu, prosto želju da promene pol i da na tom svom putu oni prolaze, osim medicinskih raznih poteškoća, imaju doživljaje psihofizičke i oni su spremni, kažem, da idu do kraja i ono što jeste, to je naš sistem prepoznao kao... A vidite, sad ime, problem imena, Volođa bi morao da bude Volođina, recimo, pa onda da mu tepaju, to jest da joj tepaju Đina, pa onda Đina i supruga bivša odu zajedno u banju, pa se šetaju. Ali ja bi da ipak, pošto je danas uzvišen dan, Sveti Sava, da pričamo o nečemu što je možda, ali stvarno, ozbiljnije, jer to što jedna žena dnevno izgubi glavu je činjenica da svi treba stavimo prst na čelo i da uradimo bukvalno sve da se to ne dešava, jer je posle toga, znate, ona je ostala kineska poslovica pred... za pametnog čoveka i komarac i muzika. Znači, pred ovakvim stvarima svako od nas treba da zaćuti u jednom trenutku. Tačno tako. I da pomisli šta može konkretno da uradi da se tu takve stvari dešava. Evo, mi se trudimo maksimalno, koliko ja znam. Dobro, koliko jeste, u stvari, istina, da se evo iz emisije, mislim, kada ste tu, mi se trudimo da... Evo, povod je to da je danas nedelja, ali ono što mi stalno govorimo da to ne treba da se radi samo kad je nedelja, nego je svaki dan nedelja i svaki dan je pogodno da se taj pregled izvrši. Sada vi, dobar dan, izvolite, odakle zovete? Halo? Izvolite, javite se. Ako se ne javite, onda ćemo mi da idemo dalje. A to dalje, to su lepe vesti. Rekli ste nekoliko lepih vesti danas, kada je ta tematika u pitanju, ali danas se dogodilo nešto. Ups, ovim novinama se to nije dogodilo. Čekajte da vidimo ovde. Ovde se dogodilo. Otvoren prokop posle 40 godina, u danas to ne postoji. Tu piše DS, LDP, SDS, traže predsjedničkog kandidata. I tako dalje, i tako dalje. Tu se nije dogodilo. U Kuriru se to takođe nije dogodilo. Ispalio sam tomu, stao sam uz narod, kaže neki vaterpolista, od ovih koji su dobili upravo tog našeg predsjednika svu moguću podršku. Ali, kaže, okrenuo sam se, vaterpolista Stefan Mitrović, bar bi volio da ga čujemo da li je to tačno, izbjegao rukovanje sa Nikolićem prilikom dodele medalja. Kaže da je predsjednik ostao sa dignutom rukom. Ako je to tako, neka se mnogi zapitaju zašto je to tako i da li je to u redu. Ali šta se događa ovde? Ovde se takođe prokop nije dogodio. Da vidimo na ostima da se dogodio prokop. Ja se izvinjam, doktore, ali ovo su takođe strašno važne stvari. Veliki naslov Srbije, fale kontrole za kućni zatvor, ali se dogodio prokop. Prokop je tačka na sva naša kašnjenja, kaže naš premijer. I da vidimo sada prilog o prokopu. Ja molim našu režiju da nas... da nas informiše, da nam prikaže taj prilog. To je mnogo važno za ovaj grad. Godine 1977. 8. oktobra počela je izgradnja ove stanice sa ciljem da prvi voz prođe 1. maja 1979. Ipak, zbog ekonomske krize u zemlji, izgradnja je veoma brzo stagnirala. Nakon toliko godina otvaranja i zatvaranja radova, peroni na čuvenom prokopu su konačno završeni. Odvijanje železničkog saobraćaja u budućoj glavnoj železničkoj stanici za sada je omogućeno na 8 od ukupno 10 projektovanih koloseka, kao i prijem i otprema putnika na 5 od ukupno 6 perona. Oprema perona je najsavremenija, sa novim klupama, videonadzorom, svetlosnom signalizacijom i displejima koji obaveštavaju putnike o tačnom vremenu dolaska i odlaska željenog voza. Stigli smo i imamo odakle da krenemo dalje. Ovde nije reč o jednoj železničkoj stanici i o dolascima i odlascima vozova. Ovde je reč o pokretanju cele jedne zemlje.
o njenom tačnom i preciznom voznom redu u budućnosti, o disciplini onih koji njome upravljaju, o uređenosti i pristojnosti njenih vagona, njenog osoblja i njenih putnika. Za potpuno izmeštanje železničke stanice iz centra Beograda u stanicu Prokop biće potrebno oko godinu dana. Prokop može da primi 100 vozova, a kada bude u potpunosti izgrađen 2018. kako premijer kaže, čak 250 u jednom danu. Voz koji smo pokrenuli, voz kojim Srbija i sa ovog mesta ide napred, treba da preveze i one na njegovoj levoj i na desnoj strani, i one u centru, pa čak i one koji su se ukrcali kao slepi putnici. Mora da bude brz i mora da stigne na vreme. I jedino što svako u njemu ima da plati kartu. Budućnost ne može da dođe sama, ona zavisi od svih nas zajedno, zavisi od velikog i ogromnog grada i zato je naš posao da nastavimo da radimo Prokop, zato je naš posao da nastavimo da radimo svaki drugi infrastrukturni projekat, jer tako Srbija ide napred. Stanična zgrada, kako premijer kaže, već je završena. Saobraćajnice i putnički prilazi sa autoputa E75 i obodne gradske saobraćajnice, kao i prateće infrastrukture, počeće da se rade u martu. I prije nego što uključimo nekog, sačekajte sekund, molim vas, širom sveta, ovo je strašno važno isto, širom sveta danas obeležava Međunarodni dan sećanja na žrtve holokausta. Predsjednik Tomislav Nikolić predvodit će kod spomenika žrtvama genocida u Drugom svjetskom ratu centralnu državnu komemorativnu ceremoniju odavanja počasti na žrtve holokausta i neću i ne želim da ovo nam promakne, a da ne kažemo, danas vidite, događa se, eto, mnogo stvari se događaju u istom, baš ovom danu kada slavimo Svetog Savu. A sada vi, izvolite, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Poštovanje i vama, veliki pozdrav, Zorica iz Beograda. Htela sam da pitam doktora, imam 51 godinu, redovan ciklus i miome na materici i jajniku. Da li može to, da li je potrebna operacija s obzirom da ne prave nikakve probleme ili postoji neka mogućnost na drugi način da se to reguliše? Pa ovako, razumio se, imate miome na materici, na jajniku možda imate ciste, ne možete da imate miome. Na jednom jajniku ciste. Da, dobro, pretpostavio sam. Ono što je važno da ako ti miomi ne prave kliničku sliku, znači da nema produženog krvarenja, da svojom veličinom i svojom lokalizacijom ne prave smetnju u smislu oteženog mokrenja ili da imate problem sa stolicom, takvi miomi se redovno prate i ono što se često dešava je da kada se žena približi menopauzu ili uđe u menopauzu, da atrofiranje uterusa, znači matrice, dođe do atrofije, to je, i da se smanjuje taj miom, što bi bilo i najbolje za vas. Neretko se u praksi dešava nešto obrnuto, a to je da kada dođe do atrofije matrice, da na uštrb tog atrofiranja, znači smanjenje zapremne matrice, miom čak raste, pa u ovom jednom trenutku bude čak i veći nego što je matrica. I onda svojom, kažem, lokalizacijom i položajem i veličinom pravi smetnja, koje se najčešće reflektuju produženim krvarenjem. Ako tih simptoma nema, samo redovno ultrazvučni pregledi koji će najbolje, znači, meriti eventualno rast i progresiju tog mioma. Znači, ne skidati ga ako on ne pravi neku veliku smetnju. Jeste tu? Ne, nisu. Da. Nije. Ali dobro, to je odgovor na to pitanje. Tako. Da. Idemo dalje. Mi smo obećali reportažu broj 3, da pogledamo reportaža iz našeg RTS-a, pozemljena reportaža, što da ne, imamo pravo da vidimo sve, tako? Mi to finansiramo i onda, kažem, ne grize me savjest. A mada piše tamo pozemljena reportaža, sve jedno, kakva god daje, dobra je, pa da pogledamo. Broj 3, brate, piše tamo, reportaža. Ragrliće materici. Ljiljana Popović imala je sreće u borbi s karcinomom grlića materice. Izlečena je, iako joj je bolest otkrivena u poslednjem času. Bila je to njena životna lekcija. Ja sam od onih što uvek odlaže odlazak od lekara i to sam baš lepo platila. 3,5 meseca sam bila na lečenju i jedva sam se izvukla. Ljiljaninu sudbinu, nažalost, ne deli oko 500 žena, koliko ih svake godine premine od te bolesti. A samo jedan pregled može da sačuva život. To najbolje znaju one žene koje su, zahvaljujući redovnim pregledima, bile brže od bolesti. Nisam imala nekih znatnih problema, baš zato što sam imala
bila sam naprosto u situaciji da blagovremeno sve to planiram i da, zahvaljujući stručnoj pomoći, na vreme sve saniramo. Svaka žena mora da zna da početni oblici raka grlića materice ne daju simptome, a kada se jave, često bude kasno. Ne treba očekivati bolove, krvavljenje ili bilo šta drugo, toga neće biti. Kada se pojave takvi simptomi, obično bolest bude uznapredovala i onda je jako teško lečiti. Jedan od načina da se promeni loša statistika jeste screening, odnosno organizovano pozivanje žena na pregled. U Srbiji se sprovodi u 18 opština. Za 3 godine pozvano je oko 334.000 žena. Papa test je urađen kod 190.906 žena ili 32%. Od svih urađenih papa testova, 11.740 je bilo sa pozitivnim nalazom. Sredstvima iz budžeta Republike Srbije direktno će biti podržani preventivni programi. Ovogodišnji slogan je Dan za zdravlje. Zato odvojite jedan dan i posetite ginekologa. Ako od ginekologa provedite 15 minuta, ja sam taj dan sveo na 15 minuta koliko je potrebno uz jednu dobru i korektnu pozivanje tih žena, ono na čemu mi insistiramo, taj screening, da pojasnim ženama. Screening znači da se masovno žene pozivaju, nekad je to bilo tako što su se veliki sistemi, elektrodistribucije, pošte, termalne elektrane, znači tamo gde ima jako puno žena, pozivale da, što je jako, jako zgodno, da u jednom danu obave više tih ginekoloških pregleda, pa i denziometriju, pa ultrazvuk, pa pregled dojki i ovaj kolposkopski pregled. I ono što je doktorka Kesić lepo napomenula, nemojte, a ona je jedan vrhunski svetski stručnjak priznati. Upravo smo vidjeli. Ja je pozdravljam. Jedna divna doktorka, divna žena, ono što je ona lepo apostrofirala, nemojte da čekate da vam se pojave prvi simptomi u smislu produženog krvarenja, bola i svega ostalo, zato što je to onda već možda i kasno. Znači, treba ići kod ginekologa kada nema nikakvih smetnji. I to je ono što je ceo akcenat na tome. Znači, ići kod ginekologa preventivno i kada nemate problem. Jer tada može da se otkriju te promjene u toj nultnoj fazi, u tom predstadijumu. I tad je izlečivo 100%. I ono što žene naše treba da znaju, karcinom glića je izlečiva stvar. Ako išta dobrog ima u tom gliću je to što mi tim papa testom, koji nam je lako dostupan, možemo da dođemo bez ikakve invazije do tih ćelija koje su nam potrebne u tom citološkom razmazu. Možemo da tu promenu detektujemo u toj nekoj početnoj fazi. I ona divna dama, sad se slučajno znam i moja pacijentkinja, koja je imala sreću, kažem, da se otkriju promene u toj početnoj fazi i onda jednom običnom malom invazivnom metodom, kakva je konizacija, prosto se problem reši, tako žena se i dalje redovno preporučuje se te normalne kontrole na 6 do godinu dana. Kažem, a karcinom glića je 100% izlečiv ako se u toj prvoj fazi pronađe. Znači da se žene javljaju i kada nema problem. Da li vi imate problem? Dobar dan, izvolite. Halo. Halo, dobar dan, gospodine Nešo. Dobar dan. Hvala vam što ste doveli divnog našeg doktora koji nas jednostavno tera i moli da dođemo na pregled danas. Doktore, hvala vam za sve. Mnogo ste divni, često vas gledam i hvala vam. Verujte da pod vašom nagovom odem kod ginekologa. Inače, nikad se sama ne bi setila. Inače, imam 60 godina, 62. Doktore, pitala bi vas nešto. Šta mislite vi za izjavu jednog ministra koji kaže ako lekari nisu zadovoljni sa platama, mogu da idu u inostranstvo? To je jedno pitanje. Koliko država ulaže u jednog doktora? Plate znamo kakve su mizerne, bedne, jadne i u zdravstvu, ne samo lekarima, nego i medicinskom osoblju ostalo. A drugo pitanje, da li je moguće da u bolnicama nestaju bebe? Aha. Sad, to je već to mi je strašno, ja ne mogu da verujem da je to, ne znam, mislim, ne mogu da verujem. Ima ljudi koji kažu da jednostavno traže svoju decu. Da li je moguće da u jednoj bolnici da se ne zna, na primjer, da se izgubi traga jedne bebe? Hvala vam, sve najbolje vam želim. Svim danas slavnik koji slave Svetoga Savu, čestitam zdravlju, veselju i slavili.
reklo. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Evo, ja ću na prvo pitanje da odgovorim. Tako što često pričam o tome, medicina, a i biti doktor nije zanimanje, nije profesija. To je jedna vrsta opredeljenja životnog. To mislim da većina lekara tako i shvata, zato i ostaju u ovoj zemlji. Nisam siguran da taj ministar baš u takvom kontekstu rekao, ali nažalost svedoci smo da nam dosta lekara ide upravo zbog toga što na nekom drugom mestu su uslovi mnogo bolji. Tu prosto mislim da treba neke stvari da se izmene, ali to ova emisija nažalost prosto ne može nešto mnogo da učini, osim što stalno apelujemo i pričamo o tome. A što se drugog pitanja tiče, ja sam na klinici 20 i kusur godina i odgovorno tvrdim da uz sve ono, a spomenuo sam nešto pre ovog uključenja, da postoji sad i nova vrsta zaštite, a nazovite zaštite, ali prosto odgovorno tvrdim da tamo gde radim, da je to prosto nemoguće zato što postoji jedan čitav lanac. Znate, žena od trenutka kada pređe prag klinike do trenutka dok izađe sa klinike je bukvalno u svakom trenutku oko nje makar jedna ekipa dežurna koja se sastoji od jednog ili dva specijaliste, nekoliko lekara na specijalizaciji, 3 do 4 babice, gore pedijatrijske sestre, pedijatar. Znači, to je čitav jedan lanac. Znate, mi smo Srbi skloni zaverama. Ja prosto odgovorno tvrdim neshvatljivo mi je da to može i da se to dešava. Ali znate šta, sad ću nešto, evo, možda bi bilo dobro da jednog dana i pokrenemo čitavu jednu emisiju i da o tome otvoreno pričamo. Gde je nastao najveći problem? Najveći problem je nastao što u velikim ustanovama, a i prilikom porođaja, ali verujte mi, to se dešavalo i pre 200 godina i bit će i za 1000 godina. Dešava se da se porođaj završi loše, to je da dođe do egzitusa ploda iz raznih razloga, komplikacija. Ono što je naš zakon tu možda vrlo liberalan, da se takvim majkama, ženama i parovima plod, znači dete koje je umrlo na porođaju, ne daje u smislu da majka, to je njeno dete, i otac, to je njegov otac, imaju isključivo po zakonu pravo da to dete sahrane. Tu naš zakon je bio vrlo liberalan, dozvoljavao je da to umjesto roditelja urade klinike, to je država, i čim vi nešto u zakonu ne stavite vrlo jasno, tu se pravi neki međuprostor koji se kasnije izmanipuliše. Ali odgovorno tvrdim da ne postoji ni teoretska šansa da se dete ne zameni, nego ono o čemu se priča, da se dete izgubi. Znate, to... Hajde sad da vi izvolite. Dobar dan. Hvala, dobar dan. Zovem iz Beograda. Divan pozdrav za našeg doktora Miloševića. Juče je bio jedan komentar dvojice direktora klinike iz sekundarne zaštite. I žao mi je što domovi zdravlja su smanjili broj lekara gde mora da se zakazuje, a onda se ide šakom i kapom na druge strane kod privatnika. Ako odlazite kod privatnika ili na sistematske preglede, vi gubite svog lekara koji vas vodi možda 10 i 15 godina, pa ste prinuđeni da birate novoga, što nije u redu. Ja mislim, danas je Sveti Sava i on je se borio za ovaj narod i za veru, da bi prvo i osnovno trebala da bude zdravstvena zaštita i organizacija zdravstvene službe na visini, da se radi, jer ja pamtim i vreme kakav je bio Narodni front, svaka vam čast. Prikazali su danas i dečiju kliniku na Zvezdari. Mislim da mnogo napredujemo, ali bi trebali što više da ulažemo i da više bude u nama Hipokrat, a da budu zdravstveni radnici nagrađeni. Jer niko ne može da zamisli šta znači stajati u sali
psihički i fizički potpuno spreman i drhtati nad pacijentom bilo koji je daje, bilo pola sata ili sat. Hvala vam puno. Pozdrav. Želim vam dobru ruku i napredak u poslu svim zdravstvenim radnicima, jer oni pate i kad dođu kući ako nešto ne ide kako treba. Tačno tako. Hvala vam puno što ste se javili. Doktor, pa, komentar pa, potreba, ne prosto potreba. Da i ne treba komentar, znate. Ovaj, evo, ja sam na godišnjem odmoru, juče sam dežurio iz emisije, sam upravo došao ovde kod vas, ali ne zato, zbog neke lične promocije, verujte mi da nijedan lekar to ne radi. Upravo zbog ovog o čemu je gospođa pričala. Znate, pokušavate da budete svesni toga da, a to jeste privilegija ljudska, da nekom pomognete, iako tu uzvišenu stvar radite onako kako mislite i treba, onda nemate pravo ni na umor, ni na to da sa godišnjeg odmora dođete na dežurstvo, da komunicirate i posle radnog vremena, prosto lekari nemaju to radno vreme, da li se to vredno ili ne, ja to čak i mislim da nije ni bitno, ali ono što je najvažnije da sve radimo mnogo mojih lekara, mojih kolega tako isto rade, možda još i mnogo bolje, tako da mislim da u odnosu na to kakvih problema imamo, da se još i dobro borimo upravo po pitanju onog prokova. Znate, nije sve dobro kod nas, ali ajte da u svemu vidimo nešto dobro. Tako da, bit će bolje, ja se nadam, znate, kad verovatno malo i situacija bude stabilnije, da će i to zdravstvo da nekako krene, upravo zbog toga što, znate, svedoci ste u svakom tom dežurstvu da u toj komunikaciji između lekara i klinika vidite da tu treba još uložiti, jer iskreno, ono što je jedna gledateljka rekla, nema ništa važnije o zdravlju. Tako ajte da, vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan, molila bih samo odgovor na pitanje. Ukratko sve vas pozdravljam i unapred hvala ovako. Halo? Da, služba, odakle zovete? Iz Niša. Iz Niša, dobro. Da, prošla sam u menopauzi, imam redovne... Kako? Slušamo vas. Imam redovne preglede, znači prošla sam menopauzu, sve što je doktor rekao, smanjena materica sa malim miomima, ali otkriven mi je polip na grliću materice i zadnji pregled je pokazao Papa Nikolao 2/3. Pa bih molila, pošto ne znam ništa o polipima, molila bih malo više informacija. Da li je to negativno, odnosno kancer ili već drugo? Ne. Hvala ono što je... Hvala vama. Ono što je najčešći slučaj, a to je da su ti polipi benigne promene koje se jednom običnom polipektomijom, jednom hiruškom intervencijom otklanjaju. To se bukvalno radi u dnevnoj bolnici. Moj savjet je da taj polip skinete, posebno što se on nalazi u grliću, jer imamo i onaj endometrijalni koji je gore u kavumu. Jedna jednostavna hiruška intervencija koja se, kažem, izvodi u dnevnoj bolnici i moj savjet je da se taj polip skine. Ono što je dobro, što u 99,9 slučaja taj polip je benigna promjena. Ima onih ljudi, hvala doktore, ima onih ljudi koji čine ta humana dela ne zarad sobstvene promocije. Upravo to želim da povežem sa ovim što ste malo čas rekli. Ja sam došao ovde, ako mogu, ne da sebe promovišem, nego da promovišem ideju da zaštitimo žene što je moguće više. Jedan od takvih jeste Jan Rogujon. Ja molim našu režiju da napusti tu reportažu. Slažete se, doktore? Kako da ne? Dakle, čovjek došao iz Francuske ovde, pomaže našim ljudima i našim ženama, vidjet ćete kako... I to na Kosovu. I to na Kosovu. Operacijni stolovi za bolnice na Kosovu, Jan Rogujon, broj 2, molim vas, brzo! Direktor francuske humanitarne organizacije Solidarnost za Kosovo, Arno Gujon, izjavio je u Severnoj Mitrovici da su veoma srećni i ponosni što su obezbeđivanje medicinske opreme za ginekološko odeljenje uspjeli da pomognu majkama i bebama na Kosovu. Znamo da je svako rođenje ovde u Kosovskoj Mitrovici jedna pobeda koja ulije nadu da Srbi sa Kosova i Metohije imaju budućnost. Mi smo kupili 4 porođajna i operaciona stola, koja, verujem, će značajno poboljšati sigurnost i takođe udobnost tokom porođaja. Posebno bih istakao da smo
vodili računa i o kvalitetu. I zato smo svu opremu naručili iz Italije i Nemačke. Takođe, u okviru naše pomoći porodilištama na Kosovu, u saradnji sa Raško-Prizrenskom eparhijom, mi smo finansirali agregat i izgradnju hladnjače za potrebe porodilišta u Pasjanu. Direktor zdravstvenog centra, dr. Milan Ivanović, zahvalio se na donaciji, istakavši da će pomoć koju su dobili unaprediti nivo zdravstvene zaštite pacijentkinja u ovom gradu. On je u ime zdravstvenog centra uručio zahvalnice Arnu Gujonu i Miroslavu Iliću iz humanitarne organizacije Srbi za Srbe. Radi se o jednoj donaciji koja će nam zaista mnogo pomoći u radu i ukazivanju adekvatne zdravstvene zaštite našim pacijentima, bolje rečeno pacijentkinjama, pre svega i novorođenčadima. 11. godinu zaredom Solidarnost za Kosovo organizuje svoj tradicionalni božićni konvoj, namenjen socijalno ugroženim Srbima na Kosovu. Naime, volonteri iz ove francuske organizacije obradovaće za najradosniji hrišćanski praznik mališane paketićima i školskim priborom, a njihove roditelje novom odećom i obućom. Doktore, gde bi nam bio kraj da imamo više ovakvih ljudi? Da imamo više Arroa Gujona. Pa evo, baš ste bili zajedno poslednji put ovde i mislim da... Bilo mi je čast i zadovoljstvo da upoznam takvog čoveka upravo što radi tako svetu stvar za tako sveto mesto kao što je nama Kosovo. I šta reći, volio bi da se mnogi ljudi i svi mi nekako ugledamo na čoveka koji je došao iz daleka, iz Francuske i pomaže u nečemu što je vrlo bitno, a to je u onom što je nasušna potreba, to je ulaganje u naš uopšte zdravstveni sistem. To je interesantno kako su oni prepoznali gde je suština problema. Dakle, ako pomognemo majci koja se... Pa šta više i šta bolje uzvišenije. Moram priznati da već to počinje da bude praksa, a ne sporadično, i mnoge kompanije i mnoge firme prepoznaju taj interes, znate, uložiti u jednu ginekološku kliniku tamo gde se rađu novi životi je posebna, ja mislim, privilegija i čast. I meni je čast i privilegija što vi dolazite i što se znamo i što ste ovde i što ste tu ne zarad vas, ne zarad mene, ne zarad bilo koga, nego zarad vas, drage dame, zarad vas, dragi prijatelji, jer ako su vam supruge zdrave, onda ste vi na konju. I to na konju sa hvataljkama. Dakle, doktore, hvala još jednom. Zadovoljstvo. Nastavljamo priču. Pričat ćemo naravno o ovom svetom danu, ali o čemu se tačno radi vidjet ćete odmah posle vesti.